Zamenik predsednika DPS-a i premijer Crne Gore Duško Marković rekao je na sednici opštinskog odbora Budvanskog DPS-a da će prihvatiti dijalog sa crkvom. Prihvatit ćemo dijalog sa crkvom iako znamo šta stoji iza scene, jer želimo da se bolje razumemo, da približimo stavove i potražimo rešenje zarad dobra Crne Gore i njenih građana, rekao je Marković. U kontekstu zakona koji smo doneli, Crna Gora se danas nalazi pred poslednjim izazovom kako bi bila napredna, stabilna i večna, rekao je premijer. Marković je rekao da danas u Crnoj Gori službuje i šeta najmanje 600 sveštenika, a mitropolija je državi prijavila njih 20.